Ovog petka naš gost je istoričar Saša Adamović i sa njim komentarišemo naslove iz današnjih novina. Dobro jutro i dobro vam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Najpre da počnemo od dnevnika. Na šestoj strani naslov postizborno trvenje u Sjedinjenim državama. Fox News objavio listu umrlih glasača. Kaže, voditelj Fox Newsa Tucker Carlson objavio listu sa imenima 25 osoba za koje tvrdi da su preminule, a da su glasale na izborima u SAD-u i kritikovao je medije jer nisu izveštavali o navodnim izbornim prevarama. Pa ono što se mislilo da će biti praznik demokratije u Sjedinjenim američkim državama na izborima koji su održani prošle nedelje, pretvorilo se izgleda u nekakvu postizbornu farsu, jer evo do dana današnjeg nisu ni prebrojani svi glasovi, pogotovo u nekim važnim državama koje odlučuju o tome ko će biti novi američki predsednik. Američki mediji koji su inače listom bili protiv Donalda Trumpa na ovim izborima, bili su protiv njega i sve njegove godine, sve četiri godine njegovog mandata su već, ne čekajući zvanične rezultate, proglasili Joe Bidena pobednikom ovih izbora. I mnogi su čestitali Joe Bidena. Mnogi su, da, požurili da čestitaju. I da li mislite da je to opravdano ili da je to jedan ishitren potez? Ja mislim da je uvek trebalo sačekati da se završi izborni proces. Znate, pre četiri godine, kada je Trump pobedio Hillary Clinton, mi smo znali u toku noći sve zapravo o tim izborima. Donald Trump je, znali su se rezultati, Donald Trump je osvojio većinu elektorskih glasova. Hillary Clinton je priznala te noći poraz, pozvala je telefonom Donalda Trumpa i čestitala mu na pobedi. Ovog puta je sve to izostalo. Nema od međusobnih čestitki apsolutno ništa i neophodno je, s obzirom da je Donald Trump pokrenuo pravne postupke upravo osporavajući, ne možemo da kažemo čak ni glasove, nego bukvalno projekcije da će gospodin Biden biti predsednik. I vidimo da mu mnogo od onog što smo saznali posle izbora, da mu mnogo toga daje za pravo, pa između ovog ostalog, ovo što ste spomenuli, Tucker Carlson je jedan od najboljih američkih novinara, izuzetno, vodi jednu izuzetno gledanu emisiju. On je vrlo, vrlo pouzdan i u toj emisiji je pokazao na nekoliko primera da su na američkim izborima glasali i oni koji su preminuli, što govori mnogo o ovim izborima, jer se izgleda pokazalo da se desilo ono na što je Donald Trump upozoravao, da bi upravo glasovi naknadno poslati poštom mogli da budu predmet manipulacije. Da, o tome piše, evo samo da kažemo, gledaoci i Večernje novosti na 8. strani, kažu da li je pošta glavni igrač izbora u Americi, snimci uzimanja glasačkih listića iz poštanskih kontejnera i optužbe o glasanju umrlih putem pošte i jedan i drugi tvrde da su pobedili. Tako je. Pa obično je glasanje putem pošte, kao što je to recimo i kod nas slučaj, je stvar izuzetka, ne pravila. Međutim, ovo je iskorišteno upravo zbog pandemije koronavirusa, da nešto što ne treba da bude glavna stvar na izborima, već izuzetak, da bude maltene najvažnija stvar i da se iskoristi pošta, s obzirom da je pošta neka vrsta države u državi u Sjedinjenim američkim državama. Ona je to verovatno tradicionalno od svog nastanka i upravo snimci koji su se pojavili gde se na jedan vrlo, rekli bismo, sumnjiv način manipuliše, odnosno prikupljaju ti takozvani glasački listići, gde se onako, da neki ljudi bez ikakvih oznaka pošte recimo otvaraju kontejnere pune nekakve crne torbe tim glasovima i onda se oni odvoze ko zna gde. Tucker Carlson je recimo u toj emisiji bio pomalo sarkastičan, pa između ostalog govorio da na ovom primeru gde i mrtvi glasaju, govori o tome kako je to glasanje, može čak i smrt da pobedi. Naravno, treba sačekati da vidimo šta će se desiti. Umeđu vremenu je, što se u medijima ne pridaje velike značaje, Donald Trump pobedio još u par država u Aljasci ili Severnoj Karolini. I kad ne bismo računali već projektovane elektorske glasove koje on dobio još u tim nekoliko problematičnih država, vi imate situaciju da zapravo Donald Trump vodi
po broju elektorskih glasova i da je jednostavno neophodno sačekati da se završi izborni proces. Međutim, videli smo nešto što je skoro do juče bilo nezamislivo za medije, da američki mediji kao po dogovoru i svi istovremeno, iako često međusobno suprotstavljeni, recimo cenzurišu samog predsednika Trumpa, prekidaju njegovu konferenciju za novinare, jer on navodno na toj konferenciji laže i nema dokaze za ono što govori, što je nečuveno i svakako ne priliči državi koja se diči slobodom medija, demokratijom. Recite nam, da li vi smatrate da, s obzirom na to da je Trump pokrenuo sudski proces, da li smatrate da sud može da poništi odluku i da dođe do jednog izuzetno velikog preokreta kada su ovi izbori u pitanju? Pa vidjet ćemo, naravno, sve zavisi od odluke sudova. Između ostalog, u američkom sistemu i tekako ima važnost to što kakvog su ideološkog ili političkog opredeljenja sudije. I onda neki put oni sudije koje postavlja Demokratska stranka sude na jedan način, a oni koje postavlja Republikanska stranka na drugi način. Ako sve stigne do Vrhovnog suda, tamo, naravno, kako sada stvari stoje, Trump ima izvesnu prednost. Da li je ta prednost 6-3 ili 5-4, to je sada diskutabilno, ali umeđu vremenu, tamo na nižim instancama oko tih Trumpovih primedbi ili tužbi odlučuju sudije, takozvani aktivisti. I sasvim je moguće da će neke od tih tužbi biti odbačene bez šireg razmatranja. Ono što je važno Donaldu Trumpu, to je da se ne uračunavaju takozvani ilegalni glasovi, već samo oni koji su legalno obrađeni i samo oni koji će biti legalno prebrojani. I zbog toga je on već u toku izborne noći tražio da se zaustavi brojanje glasova na nekim mestima, jer je bilo veoma sumnjivo da se u jednom momentu pojavljuju desetine ili stotine hiljada glasova koje svi listom idu u korist samo jednog kandidata, što izgleda baš i nije sasvim logično. Eto, mogli smo čuti i ukoliko predsednik Trump pobedi, da možda više neće biti korone, no o tom potom... Pa njemu ni korone nije mogla ništa. Trajala je tri dana. Da, da. Evo, u svim današnjim izdanjima pišu o vakcini protiv korone koja stiže pre kraja decembra. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je da će srpske zdravstvene vlasti odobriti kupovinu vakcine protiv koronavirusa tek kada one prođu proveru i budu registrovane u zemlji proizvođaču. Šta vi kažete? Da li bi svi trebalo da prime vakcinu ili samo oni koji to žele? Pa evo, izgleda da će vakcina, ruska je već napravljena, sada treba da stigne i ta američka. To su vakcine na koje se već čeka neko vreme, mada su neke prognoze govorile o tome da će proći dosta vremena dok ne dođemo do tih vakcina. I sada je ono što je jako važno i kada se te vakcine pojave, izvršiti upravo ovo što je predsednik Vučić rekao, da naše zdravstvene vlasti naprave analizu. Prvo da vide da li su te vakcine, da li će te vakcine biti registrovane u zemljama odakle su i potekle, odnosno tamo gde su napravljene. I tek onda kada imamo i odobrenja zdravstvenih vlasti, jer je vakcinacija zapravo u ovom momentu nešto na što se računa u suzbijanju epidemije i pogotovo u ovo vreme, pogotovo ako ne bude dovoljan broj vakcina, jer će sigurno velika, ogromna potreba za velikim milionskim brojevima vakcina sasvim tačno da će biti potrebna i da u prvo vreme budu vakcinisani oni koji su najranjiviji i potencijalno najugroženiji. Najugroženiji i najteži slučaje, verovatno. Kao što recimo u slučaju ovih sezonskih vakcina za gripu, gde se najčešće vakcinišu naši stariji sugrađeni, jer su oni pre svega zbog hroničnih bolesti osetljiviji i spadaju u rizične
spadaju u rizične grupe. Evo da pređemo na još jednu temu koja drma negde našu javnost, a o kojoj Večernje novosti pišu na drugoj i trećoj strani, jeste da li će Hašimu Tačiju i ostalima iz vrha OVK ipak biti suđeno za trgovinu organima otetih Srba. Na Martijevoj mapi nalazi se i 6 dodatnih punktova na severu Albanije. Novosti pišu to što se među makar u javnim delovima optužnice protiv četvorice terorista ne pominje čuvena žuta kuća, ne mora da znači da se ubijanje prevashodno Srba i prodavanje njihovih organa na crnim tržištima širom sveta neće biti predmet procesa u Hagu. Šta vi očekujete? Hoće li ovo biti neko zadovoljenje pravde za Srbe koji su pretrpeli sve te zločine ili smatrate da će se optužnice ipak fokusirati na neke druge tačke koje se evo ne tiču, čujemo, žute kuće, makar u ovom delu koji je javno objavljen? Ja sam skeptičan. Znači, prvo, veoma sam sumnjičav prema toj takozvanoj međunarodnoj pravdi. Imali smo i ranije slučaj nekakvih drugih tribunala i nekakvih drugih suđenja da vidimo da je ta vrsta sudova pre svega politička, a ne ona koja bi trebala zaista da utvrdi istinu ili da kazni počinitelje zločina. Tako da nisam siguran ni da ćemo dobiti bilo kakvu satisfakciju ili zadovoljenje, pogotovo za srpske žrtve u tim optužnicama. To je zaista tačno. Iako je Žuta kuća bila jedan od motiva za pokretanje tog suda za ratne zločine OVK, u ovim prvim optužnicama zapravo se Žuta kuća i ne spominje. Međutim, ono što je zanimljivo, bit će vrlo zanimljivo sa političkog aspekta, s obzirom da će mnoge stvari koje se budu tu iznosile ili budu o njima razgovarali, i tekako će biti uvučene u celu priču i sama Albanija. Biste spomenuli i nekakve logore u Albaniji ili tačke na kojima su odvođeni Srbi. Tako da će to, između ostalog, biti vrlo politički osetljivo. Srbi i Albanci, s obzirom na to se optužnice fokusiraju na ubistva Albanaca. Apsolutno, da. Pogotovo što, između ostalog, ne toliko čak ni zločini protiv Srba, već protiv Albanaca, i to onih Albanaca, pripadnika stranke pokojnog Ibrahima Rugove, kojih je OVK smatrala neprijateljem i zaista je koristila protiv njih najradikalnija sredstva koja su išla i do mučenja i likvidacija. Tako da videli smo naravno i u ranijim slučajima, na primjer u nekih drugih lidera OVK, da su svi potencijalni svedoci naprasno ostajali bez života, da se naravno po logici da mrtva usta ne govore i da su svi oni na kraju oslobađeni pre svega zbog nedostatka dokaza. Ne znam koliko će taj proces da traje, može da traje godinama ili desetinama godina, ali nisam siguran da ćemo mi videti bilo kakvo zadovoljenje pravde. Ono što bi bilo idealno, ali možda u nekom drugom svetu, da srpski pravosudni organi procesuiraju ratne zločine nad Srbima i da na taj način pokušamo da kaznimo one koji su učestvovali u tim monstruoznim zločinima. Da se dotaknemo tema koje se dešavaju u Crnoj Gori. Politika na četvrtoj strani piše: Podgorička skupština odložila izbor nove vlade. Prvobitno dogovaran datum 24. novembar proglašen je nepodobnim, jer je na taj dan 1918. ukinuta crnogorska samostalnost, a nakon nje je srpska vojska porobila Crnu Goru. Predsednik parlamenta Aleksa Bečić je na Twitteru napisao da odlaže skupštinsko zasedanje kako bi izbegao zloupotrebe, podele, neslaganje i skretanje pažnje sa gorućih tema i izbora nove vlade. Objavio je da se sednica skupštine, na kojoj će mandatar Zdravko Krivokapić predstaviti program i personalni sastav nove vlade, održati 2. decembra. Pa ima i nekih drugih problema koji su možda uslovno rečeno tehničke prirode, pošto su neki poslanici pozitivni na koronavirus i onda iz tog razloga ne bi ni mogli da prisustvuju skupštini. A znamo da je ta većina koja treba da formira buduću vladu veoma tanka, da se radi o maloj razlici i zbog toga je verovatno potrebno još malo vremena da bi svi ti poslanici
kad reše taj problem, mogli da sednici prisustvuju. Video sam da je bilo i nekih ideja da se održi online skupština, da bi se prevazišao taj problem. A evo, spomenuli ste i navodni razlog za odlaganje, da je navodno nekad, pretpostavljam, 18. godine srpska vojska okupirala Crnu Goru, što nema veze ni sa istinom, ni sa istorijom, da je sve i to je naravno po ocenama Demokratske partije, socijalista Mila Đukanovića. Apsolutno. Pa DPS Mila Đukanovića je preuzeo potpuno onaj antisrpski narativ. To je stranka koja već dugo vremena u svom programu ima društveni inženjering stvaranja nove crnogorske nacije i pretvaranja Crne Gore u nešto što ona istorijski nije nikad bila, pretvaranje Crne Gore u antisrpsku državu po kojoj će postojati neki novi Crnogorci, ali oni neće imati ništa sa svojim bivšim starim srpskim identitetom. Pa smo nalazili takve paradokse da, recimo, ako se dobro sećam, rektor Podgoričkog univerziteta prepravlja nadgrobni spomenik svog dede, jer na njemu piše da je deda Srbina, on kao novocrnogorac ne bi voleo da se seća svog porekla na taj način, da se u Podgorici, da su Podgorici ponovo otkrili spomenik Josipu Brozu Titu. Tako da su to sve bile tendencije koje su imale za cilj da Crnu Goru i Srbiju definitivno odvoje, da Crnu Goru i Srbiju suprotstave jedno drugo. I videli ste pre neki dan onaj incident u Budvi kada je i naš ambasador sprečen da položi venac. Iako je to datum koji bi svi Budvani i svi Srbi u Crnoj Gori trebali da slave, a videli ste da se pojavila tamo grupa nekakvih ekstremista koja je Nadamo se da vam najlepše. Da će moći da se izbori sa takvim situacijama. Da, hvala vam najlepše što ste bili danas gost jutarnjeg programa. Hvala vama.